Znate, ja mislim da ova vlast, za razliku od drugih koja je onako zanemarivala kulturu i kulturne potrebe, deluje pomalo i subverzivno protiv onoga što se smatra kulturom. Vidite, postoji jedna kulturna institucija koja se zove, pod navodnicama, Ćirilica, na jednoj kulturnoj instituciji koja se zove Happy Televizija, gde se neguje, da Ćirilicom opet rečeno, reality, i nekako to strahovito uspavljuje ljude. Imam ovaj predlog. Imam predlog da se traži ukidanje ove frekvence za Happy televiziju. To je zaista pogubna. Za sada, ajmo da počnemo, naravno, ne samo za Happy, ali moramo da počnemo od nečega, znate. Naravno, vrlo bi bilo lepo tražiti to i za Pink, za Studio B, pa ne vidjet ćemo šta će biti sada sa B92. Ali znate, ja mislim da ovde postoji zakonski razlog. Za Pink će možda narasti taj zakonski razlog ako zaista dovedu to nesrećno dete ili tako i počnu da ga drže u nekom realitiju. To je nešto preko čega se ne može preći. E, ako samo tražimo, znate, to nije dovoljno. Moramo da tražimo glasno, moramo da tražimo na ulici.